Ja sam opozicionar u duši. Uvek sam bio i ja ću uvek biti. Ja smatram da je opozicija dobra za državu. Ako imate jaku opoziciju, imat ćete i dobru vlast. Međutim, današnja opozicija, to je neki polusvet. Ja sam opozicionar i spreman sam da ukazujem na sve te nepravilnosti u vlasti, ali nisam spreman da rušim vlast, znajući da će gori od njih da dođu na njihovo mesto. To je polusvet. Imate nekoga Vuka Jeremića, izdajnika, očiglednog izdajnika, koji on se poziva na, šta znam, on je izdao Kosovo, on je, toliko je ta opozicija nesposobna, nemoralna, nečasna, da ona ne postoji i ne može vlast da se kritikuje zbog toga.